Mesto na kome se prepliču i kultura i istorija i lepota Šumadije, Oplenac, biće ovog vikenda mesto na kome će se okupiti različite generacije, ponudiće zanimljive sadržaje za decu svih uzrasta, a sve zahvaljujući prinčevskom paru, Ljubici i Mihajlu Karađorđeviću. Ljubice, naš današnji gost. Ljubice, drugi put Dečji festival u Topoli, koliko je zahtevna organizacija, a svedoci smo bili prošle godine koliko je festival izazvao veliko interesovanje. Hvala, eto, drugi festival i drugi put kod vas u studiju. Pre svega da vam se zahvalim na podršci i na prošlom i na ovom festivalu. Organizacija je zahtevna, ne mogu da reći da nije. Ove godine imamo mnogo veći broj učesnika nego prošle godine, tako da očekujemo i veću posećenost, ali znate kako, svi učesnici do jednog rade ovo potpuno volonterski, sa velikom ljubavlju, tako da kad krenete iz te neke velike želje i ljubavi, onda ništa ne pada previše teško. Šta će sve programom biti obuhvaćeno? Prošle godine imali smo priliku da prisustvujemo prezentaciji brojnih sportova za koje deca obično nemaju priliku ni da treniraju, ni da vide kako se sve to izgleda na delu, tako da videli smo veliki broj zainteresovanih. Da, evo, ove godine je kombinacija, s jedne strane, što kažete, aktivnosti koje deca iz ovog kraja možda nemaju priliku da vide svakodnevno, kao što je jahanje, a sa druge strane klubova koji su lokalni, sa željom da pokažemo roditeljima da postoje razne opcije gde mogu da uključe svoju decu, pogotovo za ove sportove koji se odigravaju na otvorenom. Tako da aktivnosti će biti, jedan deo će biti isti kao prošle godine, to su jahanje, streličarstvo, streljaštvo, to su bili neke od najpopularnijih aktivnosti, likovna kolonija koja je bila izuzetno posjećena, ali ćemo imati recimo fudbalsku radionicu koju očekujemo da bude isto popularna, pogotovo među dečacima, folklor, KUD Oplenac će održati radionicu takođe, imaćemo razne borilačke veštine, muzičku radionicu, radionicu zdrave ishrane, a za najmlađe i za roditelje koji budu želeli da se priključe, imaćemo igre bez granica, tako da ćemo zaista pokriti maltene sve uzraste. Kada program počinje, pomenuli ste eto brojne radionice, da li postoji način i da li postoji potreba uopšte da se neko prijavi ranije za određenu radionicu za koju je zainteresovan? Sve radionice, ulaz će biti besplatni i otvoreni za učešće, tako da ne verujem da ćemo nadmašiti kapacitete tih radionica. Jedina radionica koja je ograničena kapacitetom je orijentiring, odnosno snalaženje u prirodi. Dakle, imat ćemo jednog našeg kolegu, prijatelja koji će sa decom, oni će unapred naravno obeležiti punktove po Oplencu, a onda će deca onako starinski uz mapu i kompas tražiti te punktove, sakupljati brojeve. Zbog opreme i jednostavno zbog kapaciteta, to je nešto što traži prijavljivanje unapred, što sve može se sazna preko našeg sajta oplenac.ko.rs. Naravno, vi i vaš suprug se pokrenuli ovu manifestaciju i ovaj događaj, ali ništa se ne može bez podrške, bez prijatelja. Da, svi su tu da sve to izgleda onako kako je i zamišljeno. Mi smo tu najmanji deo, mi smo onako inicijalna kapisla, sve ostalo su učesnici odradili sami. Eto, ja kažem, svi oni doniraju svoje vreme, rad, trud, mnogi od njih doniraju lična sredstva da bi ovaj festival zaživeo, a sva dobit od festivala će biti preusmerena u projekte za razvoj deci i mladih u Topoli i okolini. Tako da mi smo im neizmerno zahvalni, to su brojni klubovi, mahom iz Topole, što je meni izuzetno drago da postoji toliki broj entuzijasta u ovom kraju, a imamo i goste iz Mladenovca, iz Grocke, tako da je Šumadija zastupljena. Odavno ste odlučili da Topola bude nekako vaše utočište, vaš dom. Nedavno je i porodica proširena i vidite koliko je značajno i da deca odrastaju u manjem i zdravom okruženju, tako da i ovo je jedan od načina da se deci iz Topole, da se deci iz okruženja pruži ono možda što imaju samo veliki grad. Baš to, mi smo imali ideju da eto za najmlađe uzraste ponudimo neke aktivnosti koje stimulišu razvoj motoričkih veština, što je jako važno za taj mali uzrast, a zatim i da ponudimo za malo starije uzraste neke opcije koje će održati taj zdrav duh i držati ih možda podalje od ekrana i na svežem vazduhu. Mi zaista imamo bogatstvo u ovom šumadijskom regionu, što imamo tako lepu prirodu i divne predele gde možete da izađete sa decom, da prošetate. U Beogradu ima puno parkova, mi smo se preselili iz Beograda, ali moram da kažem da nemamo tu lepotu koju Šumadija nudi. Tako da smo mi zaista
oduševljeni ovim krajem. Mislimo da postoji ogroman potencijal koji je možda samo delimično iskorišćen još uvek, tako da nadamo se da ćemo videti razvoj i procvat ovog kraja. I upravo to kada pričamo o populacionoj politici, možda je još jedan od tih demografskih inicijatora kako zadržati mlade, jedan od načina da se zaustavi njihov odlazak u veće gradove, a čini nam se da poslednji godina Beograd nikad veći i da svi odlaze upravo tamo. To je jedna tema koja ovako meni i Mihajlo jako bliska srcu, to je odliv ljudi iz ovih, da kažem, naših krajeva ka Beogradu, a onda iz Beograda ka inostranstvu i nepovratno se gube mladi, mlade porodice, što je smrt za jedan kraj. Mislim da ovakvi slični i mnogi drugi sadržaji mogu jednostavno da pruže način kako da se to slobodno vreme iskoristi najbolje moguće. Mislim da tu ima mnogo faktora koji igraju ulogu, ali eto, nadamo se da ćemo vremenom korak po korak možda motivisati mlade da grade ovu sredinu i da je svi zajedno malo unapredi. Još jednom da podsjetimo, program počinje u nedelju 22. septembra, od 11.30 kreću radionice, sve je baš na Oplencu. Tako je, u 12.30 će biti priredba, otvaranje, gde će se predstaviti neki od klubova, bit će i par iznenađenja, da ne otkrivamo baš sve, ali eto, čitavog dana, od 11.30 do 17 časova će radionice i razne aktivnosti biti dostupni. Na sajtu će biti raspored konkretnih radionica kada se održavaju, tako da eto, pozivamo Aranđelovčane i roditelje sa decom iz okoline, porodice, mislim, povedite mališane koji su vam u okolini i dođite da se družimo. Eto, to je naš poziv. Biti princeza jeste privilegija, ali jeste i obaveza svakako organizovati ovakve događaje, ali i zadovoljstvo. Veliko zadovoljstvo, da. Eto, ovaj događaj je proistekao iz neke lične želje da damo naš mali doprinos ovoj sredini, da vidimo decu kako se zabavljaju, a onda sa druge strane i sa vizijom da će i naša Natalija jednog dana biti dovoljno velika da se priključi ovim aktivnostima, pa smo želeli da stvorimo nešto što će postati tradicija. Ovo je sad druga godina, već sledeće možemo da kažemo da je tradicionalni festival, tako da se nadamo da će samo rasti i napredovati.